Dobrodošli na DV Gameplay, sada ćemo igrati Minecraft. U ovoj epizodi ćemo graditi toranj, ali ja sam ga već malo počeo. Odnosno, već sam bio pri kraju sa izgradnjom. Mislim, slučajno sam isključio snimanje, stisnu i onda me sad mrze, onda sam sad odlučio da opet nastavim da snimam, odakle sam i stigao, pa kreću. Tako, kamera to samo. Slučajno mi se 3 ovdje. Da, ovo će bude prvi sprat. Evo mi ga dole ulaz. Poslije ću vam pokažem, tamo mi je kuća. Ovo, mnogo sam se namučio, da, izvinite što nije bilo ovoliko dugo epizoda, ali nisam mogu, imao sam obaveza i baš kad sam odlučio da snimam, htio sam da mi sve ovo ispadne lepo i lepo od kuće ja napravim putić. I ja krenuo da ga gradim od šljunka i izgradim ja malo i ponestane mi šljunka i ubio sam se tražeći ga. I evo napokon sam ga našao i to kad sam završio odmah sam rešio da snimam i tako. Ovdje će ovako sve da mi bude staklo, tako. Ovako baš moćna fora je ovdje između staklo. I još jedan. Sve ćemo ovako između staklo. Sad je samo da vidim gdje bi ja mogao da skočim, a da se ne slamijem. To. Sada ćemo, ovdje ponovno sam ja pećnice, sve sam to pripremio. Ali nešto najvažnije nisam, to je da prikupim peska. Sad ćemo mi to brzo. Fabrika mi se luta. Čakaj bre. Da sam i snimao ovu izgradnju puta, video bi mi trajao najmanje 2 sata, ako ne 10 puta više. 36 stakala. Stavit ćemo ovako da se to peče. Gdje mi je zemlja? 46. Ovo ću odavljati lako da sklanjam, zato što mi ne treba. Ajmo šuvis. Ću to sklonim i idemo na lako. Opa! Ajmo, mi sad možemo da nastavimo dalje sa izgradnjom. Ne vidim se nešto, 1, 2, da. Ovako bi mi bilo lakše.
drvo stavljamo tu i kamen odavde. Tako. Idemo sada. Drvo tu. Šta mi se ovo desilo? Tvoji kućni kreveti nedostaje, je bilo ljudi, nemam nevjerovatno koliko imam sreće da sam ja odmah ovdje rešio da pravim kuću čim sam se stvorio. Sad je odmah a brzo da mi ne nestanu sve one stvari. Valjda neće. Ako mi nestanu, ja znam da su eno ga toram. Malo da izgleda smešno, ali će to da bude ekstra kad se budu rani. Daj Bože mi nisu nestale. Daj Bože mi nisu nestale. Nama šance. To dođi. Čovječe. Ne znam šta mi se desilo da patim. Da, sada ćemo da stavamo. Zato sam ja i ponio krevet iz ovog razloga. Ne znam šta mi bi da padnem odozgo. Ali eto, čista sreća. Tačno bi prestao da snimam Minecraft da sam umro. Ne znam šta mi je bilo da pustim shift. Ali dobro sad. Ništa. Dobro je prošlo, nastavljamo. Drva dozvamo. Šta će nam naći? Tako. Drvo. Tako. To. Sad je ovako. Će kao mi bude neka malo lepša prostorija. Brzo ide ovaj kamen. Ide ko ništa. Ono kad prikupljaš čini ti se da možeš da sagradiš cijelo ostrvo, a kad kreneš da gradiš nema ništa od toga. Sada ćemo ovako sa svake strane da vidim koliko ću da smanjim. Tako. Sad ću opet morati da silazim. Tako. Vidite. Tako. Barem ovako uradimo. Ovdje će sve između da bude kamen.
Da ja vidim sa koje strane mogu da skočim. Opa! 20 stakala. Ovo će malo da potraje, pa se mi vidimo kad se nakopam kamen. I evo nas opet. Sada se penjem gore. A ovo da sklonim njih bre. Generalna tabla. Kuću se. Evo tako. Moram da napravim jednu lopaticu. To. Gdje mi je sekirče, evo ga. Pa će ova lopata da mi kopa. Znači, super. Ovdje opa, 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 opa. Sve. Samo da ja ne padnem. Ovo odavde sklanjamo. To. Vidite kako će bude ova. Ovo se samo meni može desiti. Odjednom da padnem 400 puta. Znači buk. To te sada šiša. Joj, zašto sam ja... Šta mi je čovječe? Sada... Sada odjednom nastavljam, nema nikakvog skakanja, zato što mi je danas neki zabaksuzny dan. Ne znam kako uspijem da ostanem živ, ali dobro. To. Nastavljamo mi sa kamenom. I drvo ću uzem ovako u drugu ruku, mislim ovako ćemo. A drvo ćemo, stavljamo sad samo kamen, a drvo ću. Da. Znači da uzem krevet, gdje mi je krevet. Ovdje nemamo ladno kreveta. Izgleda da ćemo raditi po noći. Ajmo ovo ovako da dignemo. Ajmo vode nisam ovo o čemu ja različim. Tako. S ovog strana nisam digao. Evo, ovo, pošto mi je zadnje, ovako ću. Sve od drveta. Drvo. Sad ovako malo u širinu.
otići će dosta drveta za sve te merdevine, ali dobro. To još nemam, dobro, onako mi i ne treba više, sad je tu, tako, opa, to. Sad je nešto vrlo važno. Tu jednu baklju. Tu jednu baklju. Tu. To 36 stakala, to je ništa. Da napravim tako, idemo ovako. Sa staklima ne smije da se greši. Dobro ljudi, to je to za ovaj video, vidimo sljedeći put, ćao!